Šta može biti zanimljivije od provere lifehackova? Svi znaju da u TikToku ima puno zanimljivih ideja, ali da li sve rade? To ćemo sada proveriti. Idemo! Wow, kakav zanimljiv TikTok sam našao. To je nešto povezano sa hemijom. Sve se peni, širi i curi. Da, ovo izgleda kao ideja koju hitno treba ispuniti. Baš sam blizu učionice za hemiju. Super, bitno je da me niko ne primeti. Običan učenik, običan čas hemije. Niko ne bi trebao da uđe. Evo rukavica. Eto, sad izgledam kao pravi naučnik. Uradit ću sve kao u TikToku. Prvo voda, onda mangan. Valjda je to on. I dodat ćemo ga u vodu. Šta ide dalje? Aha. Sapun. Baš čudno. Običan sapun treba da pokrene reakciju. Pa sad ćemo proveriti. I poslednji sastojak. Šta se to čuje iz učionice za hemiju? Trebalo bi da bude prazna. Idemo. Wow. Nisam to očekivao. Kakav efekat. Šta se ovdje dešava? Mike, jesi li to ti uradio? Vidim ja, hteo sam da proverim lifehack iz TikToka. Oh, to je cool. Hoću ja. Stavi mantil, Mike, požuri. Da li smo sad pravi naučnici? Da. Wow, Mija, vidi. Šta to rade? Topaj bombone, a onda duvaju karamelni mehurići. Cool, hajde da proverimo to. Naravno. Imala sam bombone u tašni. Evo ih. Kisele bombone Toxic Paste. Znam da su jako kiseli. Ali moram da probam. What? Joj, ti se pripremaj, a ja moram da dođem sebi. Pa jesam ti rekao da su kiseli? Znam, ali morao sam da proverim. Pa, spremni smo, hajde da počnemo. Prvo treba staviti naočare. A sad ćemo otvoriti sve bombone. Treba nam što više karamele. Stavljamo sve ovdje. I počinjemo da zagrevamo. Duvamo vrućim vazduhom na bombone. A ja imam slamčicu sa sobom. Planirala sam da pijem koktel sa njom, ali to sad više nije važno. Prvo nauka, zatim slatkiši. Mike, jesi li pojeo naš eksperiment? Kiselo? E, tako ti treba. Ups. Nope. Ne razumijem o čemu pričaš. Sve ti piše na licu. Mike, reci mi, da li ti je uopšte stalo do našeg eksperimenta? Mija, nemoj da se ljutiš, izvini. Hoćeš, mogu i za tebe da naduvam balon. Gledaj. Ufa, stvarno je jako kiselo. Joj, ali sviđa mi se. Odlično, lifehack je proveren. Šta je sljedeće? Ne znam, tu je pegla i neka magija. Natpise u svesci ne staju. Nekako slabo verujem u to. Ali izgleda cool. Vidi, ovoj oceni ovdje nije mjesto. Mike, bolje ti je da počneš da učiš. Ne, to je previše dosadno. Da vidimo, imala sam negdje peglu za kosu. Ovo nije to. O da, našla sam. Uvijek je nosim sa sobom. Odlično, samo treba da pređemo peglom preko papira. Sve je jednostavno. Hej, vidi, ne radi. Ocena je dalje tu. Čekaj, Mike. To pegla ne radi, a ne lifehack. Zaboravili smo da je uključimo. O, tačno. Gotovo, možeš da proveriš. Sad ću. Poželi mi sreću. Neverovatno. Ocena je nestala kao da nije ni bilo ovdje. Čekaj, Mike, daj mi to. Hoću ja. Ne, još nisam završio. Imao sam 100 dolara u džepu. Šta ćeš da uradiš sa njima? Razmisli, zgužvana novčanica, pegla. A, shvatam. Daj da ti pomognem. Odlično. Vidi, kao nova je sad. Sad mogu otići po sladoled. Sljedeći lifehack? Za sad ništa nije jasno.
Rastvori jaje i čekati ceo dan. Šta, je li to neka šala? Ljuska je postala gumena. Moramo to proveriti. Rastvori, mamo. Imamo i jaje. Hvataj. Pazi malo, još nije gumeno. Izvini, Majk, nisam htela. Nema veze. Hajde da se fokusiramo na eksperiment. Stavljamo jaje i prelivamo ga sirćetom. Kakav miris. Kako si htela? Nije lako biti naučnik. A sad, hajde da merimo vreme. Vidimo se za 24 sata. Odlično, sad treba samo čekati. Pa zašto vreme ide tako sporo? Jau, šta je to? Šta je to? Ipak smo zaspali. Ne, ne, probudili smo se baš na vreme. Vidi, tačno 24 sata. Oho, izgleda da je se jaje stvarno pretvorilo u žele. Možda da ga bacimo? Jau, iskliznulo je. Pogledaj, nema čega da se plašimo. Jaje sad mekano iskače kao skakavac. A to znači da je vreme za ping-pong. Pobedit ću te. Pa ćemo još videti. Juj, šta si uradila? Ha, najbolji udarac. Vidi, ovom lifehacku je sve baš jednostavno. Pucamo balon i pomeramo se zajedno sa stolicom. Prvo treba pripremiti teritoriju. Treba nam balon. Naduvaću ga. Super, sad nam treba neka iglica da ga probušimo. Ova će biti taman. Baš je oštra. Dve stolice na točkovima i počinjemo. Ja ću biti prva. Ne radi. Kako to? Čekaj, Mija. Mislim da balon nije bio dovoljno velik. Šta misliš? Hajde da uzmemo veći. Wow, koliki je. Mislim da ćemo sad sigurno uspeti. Daj mi iglu, Mija. Hvala. Jao, opet nije uspelo. Nažalost. U redu. Imam još jednu ideju. Oho! Koliki balon! Mike, pazi, molim te! Dosta! Jao, šta se dešava? Zašto se smanjuje? Tako ti je smešna faca, Mike? Da, pored ovog lifehacka stavljamo minus. Ako nešto ne uspe od prvog pokušaja, ne odustajte pre vremena. Možda vredi pokušati ponovo. Bitno je da vam bude zabavno, a kod nas na Barada je uvek zabavno.